Oni koji su imali priliku i slobodno možemo da kažemo sreću da se ovog ili nekog prethodnog leta zateknu na Brionima, mogli su da prisustvuju istinskoj pozorišnoj rapsodiji. U komadu Kralj Lir, biseru repertoara pozorišne scene Ulysses, gledamo jednog od najdarovitijih glumačkih imena na ovim prostorima, člana Stare garde koja izaziva strahopoštovanje kako kolega, tako i publike. Čast i zadovoljstvo što nam je danas među nama Miodrag Krivokapić. Brik, dobar dan. Gospodine Krivokapiću, hvala što ste nam gost. I povod nam nije zapravo bila samo pozorišna predstava Kralj Lir. Tu je i nagrada za životno delo Fabijan Šovagović. Nakon 30 uloga na filmu, više od 60 tako uloga u serijama. Čestitke pre svega. Pa nije to toliko serija, mislim, možda je filmova, da. Mi u ono vreme smo mi snimali TV filmove, TV drame, serija nije, no, možda 15, 20, ne znam. Da pretpostavljam da tu ulazi i ova TV dela, da. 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 Ne znam, neko vodi računa o tome, ja ne znam ko. Tako da ja sam se iznenadio kad sam vidio koji je to broj, preko 90. Očito o filmu i televiziji neko vodi računa da se to zna šta si sve uradio, a o pozorištu izgleda kao da niko ne vodi računa, ni ja sam. Nisam nikada izbrojao koliko sam ja toga uradio. Pa kad ste pomenuli tog Lira, odigrali smo ga i ovo leto. Bilo je planirano 3 predstave, ali kako je ovo leto neverovatno turbulentno kad je vreme u pitanju, jednu predstavu nismo uspeli da odigramo. I naravno imamo tu sreću da nas stvarno publika neverovatno podržava. Posjeta je izuzetna. I ja mislim da je to izuzetan doživljaj. Uopšte taj ambijent i ta sjajna predstava i to rade i igra izuzetno. Kad ste pomenuli da ne brojite dela, brojite li nagrade, jesu li vam važne, je li imate gde da ih čuvate, ili imate dovoljno veliko skladište za sve ono što ste osvojili? Pa stan je mali, a nagrada je dosta, tako da ja nemam neko mesto gde bi ja to držao, to tako stoji. Na polici gde su knjige, jedna preko druge. A ova nagrada me stvarno iznenadila, vrlo, vrlo prijatno. To je jedno od prijatnih iznenađenja koje vam ovako život priredi. Jer mislite da ste to radili u jednom vremenu i da je to nekako ostalo iza vas, a eto... Neki ljudi su se setili, to ne bilo koji, to biraju filmski režiseri, što mi je izuzetno drago. I znači da je taj trag tamo bio popriličan kad su se odlučili da mi daju tu nagradu tog stvarnog izuzetnog umetnika s kojim sam ja imao sreću da radim. S njim sam i počeo na filmu. Pa tim još lepši. Da, s njim prvi put sam stao pred kamere filmske u Seljačkoj buni, Vatroslava Mimice, gde Šova igra glavnu ulogu. Kasnije sam sreo Šovu, sreli smo se i kao partneri, pa i naravno i u pozorištu na letnjim igrama sam počeo s njim u njegovim predstavama. Pa sam onda kasnije igrao i sa njegovom čerkom. Naravno da je Šova meni igrao oca, posle sam ja njoj igrao, njegovoj čerci sam igrao oca. I to je bilo zanimljivo ovoga, kad su pitali, kad su mi ponudili tu ulogu, ja rekao, pa ovo može da igra samo Šovagović. Kaže, da, mi smo njega zvali, ali on ne može. Moram da priznam da mi je to bio kompliment, da sam ja bio alternacija Šovi. Mislim da mi je to jedna od najboljih uloga na filmu. To je u Steli kod Petra Krelje. I tu je Anja bila izvanredan partner. Volim tu ulogu i taj film. Negde sam pročitao jednu rečenicu koja mi je bila fantastična, jednog pozorišnog kritičara koji je rekao Brik je više igrao Šekspira nego što su ga neki čitali. Pa ja sam odigrao, skoro da ne mogu da nabrojim, ali 13 ili 14 naslova. Neke sam igrao i po nekoliko puta. Recimo, igrao sam u 3 Hamleta, 2 puta sam igrao Klaudija sam u Hamletu. Pa je tu bio i Lir, Ukročena goropadnica i Tit Andronik i Otelo. Bilo je toga baš puno. Mislim, tu negde 13-14 naslova. I to sam pročitao, da ste postali glumac iz straha. Da ste zapravo prvo studirali pravo 4 godine, a onda ste se uplašili da ćete se celog života baviti politikom. Je li to tačno? Ne, ja sam hteo da budem glumac, ali su pokušali da me spreče u tome. To me pratilo još od peći kad sam tamo pokušavao da uđem u pozorište, pa mi nije uspevalo, čak ni tamo.
Onda sam pokušavao tu po Beogradu, onda su bile ovde akademije u Zagrebu. I tu su me uporno rušili, a ja sam onda studirao pravo, moraš zbog roditelja, jel da? Tako da sam ja na pravu bio 4 godine. Ja sam 2 godine očistio i položio iz treće, tako da bi ja mogao imati diplomu pravnika. Ne diplomiranog, ali jeli, 2 godine su očišćene. Tako da sam se ja bavio pravom 4 godine. I ja sam se bio uplašio da ću morati da to radim ako ne uspem na akademiju. Jer šta bi radio pravnik, mora se baviti politikom. Ali ta iluzija da se neću baviti politikom ako se budem bavio umetnošću je samo iluzija. Jer ako se mi ne bavimo politikom, ona se bavi nama. I to ne sa svima nama se bavi. I naravno da svi mi zavisimo od politike, a naročito mi u kulturi. Oni nikako da naprave taj napor da bar budemo 1% od tog budžeta, ali ne možemo da dosegnemo to nikako. Mislim da je to vrlo važno. Pričali ste o tome da ne volite da na granici dajete pasoš ili da vas to pogađa kao nekoga ko suštinski jeste jugoslovenski glumac i ono što ste pomenuli, vaš put je vezan i za Peć, i za Nikšić, i za Zagreb, i za Beograd u kom živite od 80-ih. Mislim da smo na vreme čak bili kratko komšije. Kako onda u tom smislu, je li to taj moment u kom morate da se bavite politikom i koliko zaista to, kao nekome koji je jugoslovenski glumac, koliko boli ta činjenica da se prođe toliko granica, da se toliko puta i da se vade svi ti različiti pasoši? Pa, znate šta, ja sam ono što danas zovu vrlo nepopularno jugonostalgičar. Ja od toga ne mogu da se oslobodim, niti želim. Mislim, ja sam živeo u toj zemlji. U Nikšiću nikada nisam živeo, tamo sam išao samo u jedno selo, pored Nikšića, kod babe Leti. To je neko krivo informaciju dao da sam živo. Nisam živo nikada u Nikšiću. Ali važna su ta leta uvijek kod baka. A, da, da, obavezno, godinama. Kako ne? Godinama je čuvao stoku i tako. Pa znate šta, to mi je u početku bio šok. To davanje pasoša kad ideš u sredine u kojima si živeo i kojima si radio. A sad, eto, nažalost, stice okolnosti, privikneš se, čovjek se živ se, čovjek privikne na sve. Samo što, jel da, često budu gužve, pogotovo leti. Ne znam, meni, ja imam žal za tom zemljom, eto, za tom Jugoslavijom. Ja. Ste sada zvanično, odnosno kao prva drame Narodnog pozorišta u Beogradu, ste otišli u penziju? Da. Je li sad to znači da ste penzioner ili... Pa ne, znači, ja imam, ja igram osim u Simuliru, Leti, igram i u Narodno. Mislio sam da neću se više baviti pozorištem. Jer kako su skinuli tog ničijeg sina, to smo radili u BDP, mislio sam da je bilo važno da se taj pisac ovde promoviše, Matišić, izuzetan pisac. Ali, nažalost, mi smo igrali to samo jednu sezonu. Je došla nova uprava, nove uprave uvek menjaju repertoare. Tako da je ta predstava postradala, skinuta je. Ali igram u Narodnom. Igram u Narodnom. U Ratu i miru kod Liješevića. Igram kod Siniše Kovačevića u Godinama vrana. Imam sreću da igram u predstavama koje idu na kartu više. Ali to ništa ne znači, pošto Narodno ima strašno puno naslova i onda teško dolaze predstave na red. A ove predstave idu izuzetno, pogotovo Godine vrana. Recimo, oni otvore blagajnu i za sat vremena je prodaju. I igram u jednoj predstavi u Novom Sadu, u Mefistu. To je radio Haris Pašović u okviru onoga. Prošle godine Novi Sad bio prestonica Evrope. Po okviru toga je napravljen taj Mefisto. Jedna monumentalna predstava. Vajda zato i retko ide, jer nas je previše. To je 45 uloga. Ne učesnika, nego baš uloga. I tu stvarno ima izuzetnih scena. Mašala, da. Ali, mislim, znate, kad su tako masovne predstave gde ima puno učesnika, te nema i dug život. Da, jasno. A ovo ste isto rekli da ste mislili da se nećete više baviti pozorištem. Zašto? Pa, ne znam šta. Odigrao sam ono što sam želeo.
čak i više nego što sam mislio da ću. Tako da u jedno vreme, u jednom periodu sam bio pomalo i zasićen, pa sam se bio uhvatio televizije poprilično, ali zadnjih godina nešto televizije i film nešto me preskaču. Valjda to ide tako s godinama. Televizije i film vole nova lica, mlada lica. Tako da sam se opet vratio u pozorištu i nije mi krivo. Pogotovo što su to odlične predstave. Da, mada smo vas dosta gledali i u nekim televizijskim serijama u poslednje vreme, bar su se neke vrtele kod nas na Novoj. Poput Kud puklo da puklo, ali nešto od toga je pušteno i ranije. Ali u tom smislu postoji nešto što više volite da radite ili manje? Je li se uopšte moguće kategorizovati na taj način rad u jednoj formi ili drugoj, ili ulogi jedne između drugih? Znate šta je zanimljivo? Stalno se vrte neke serije, neki filmovi. Ljudi misle da ja ne silazim sa ekrana. A to su sve reprize. Recimo to Kud puklo da puklo se sad vrti, to smo radili pre 6 ili 7 godina. I tako da ljudi mene doživljaju i kaže, pa ti si tu, pa reko, gde bi bio? Tako da oni misle da ja više nisam tu, da sam u Zagrebu. Ali to vam je tako, mislim. Ili se vrte se i neki dobro. Filmovi već se vidi, tu sam kao mlađi više radio na filmu nego sad, ovih godina. Pa ne znam šta da vam kažem. Teško je, to će vam svaki glumac reći, odvojiti pozorište, film, televizija. To je sve deo jednoga. To je pitanje samo sredstava koje koristimo. Naravno da mislim, pozorište je naša baza i naša kuća. To sam uvek govorio i to je istina. Mi tu pronalazimo neke stvari nove u sebi koje nismo znali, a film i televizija, pogotovo oni nemaju vremena za to, za neka istraživački rad i to. To je, vi radite na televiziji pa znate koja je to brzina. Mislim, film pruža veće neke mogućnosti da se čovjek može bolje izraziti. Ali ne pravim tu neku razliku. Da, stvarno je pitanje sredstava. Naravno da je izazov ovaj krupni plan, jer film vam uđe u dušu, ne možete lagati tu. To se otkrije svaka laž. U pozorištu možda možete ponekada veštinom da se poslužite i da uverite publiku da je to istina. Mada mi u pozorištu, inače, kad radimo, mi smo u potrazi za istinom. Tako da je strašno uvredljivo kad kaže nemoj da mi glumiš. Mi se svi u ovom našem poslu trudimo da se to ne vidi, da to nije gluma, nego da stvarno taj čas mi stvaramo neki život ili neku autentičnu emociju. E sad što ponekad ne uspemo, to je druga stvar. A postoji li neka uloga koju ste želeli da odigrate, a niste? Možda pre svega upravo te uloge u Šekspirovim delima. Ima nešto uopšte u vašoj karijeri za čim žalite? Pa ne, ja odigrao sam stvarno ono što sam želeo, o čemu sam maštao kao mlad glumac. Tako da nemam nekih želja. Nemam u tom smislu, joj, ja bih voleo sad to da odigram, da se s tom ulogom nešto oprostim. Ne znam od čega da se oprostim. Nemam. Taman posla. A da li ste svom sinu, koji je također glumac, i u pozorištu, i na filmu, i u serijama, jeste li njemu želeli glumačku karijeru? Pa ja ga nisam odgovarao. Ja mislim da je to lično. Niste ga slali na pravni fakultet? Ne. Mogao sam biti pravnik. Čak mi jedan moj drug advokat govorio, kaže, koji bi ti bio briljantan advokat, sve bi ti verovali. Ne znam, to je onda gluma meni, a ovo kod nas ne. Nisam ja njega odgovarao. Čak mi je negde bilo i drago da se odlučio da ide tim putem. Mislim da bi to bilo licemerno. Ja ne razumem roditelje kad kažu, i moji su meni govorili, gde ideš u to, to je tako neizvestan posao. Jeste, to vam niko ništa ne može garantovati. Čak vam ne može ni vaš dar koji imate i koji je, ja znam, sjajne glumce, koji nisu dosegli, nisu dobili ono što zaslužuju svojim darom. U ovom poslu treba i mnogo sreće i strašno je važno koga sretnete, koje režisere, koje pisce, koje, mislim,
ljude koji vode pozorište i koji imam utisak da su ranije malo više vodili računa o nama kao mladim glumcima nego danas u pozorištima. Svojevremeno, recimo, kad sam bio u Gaveli i za redom sam odigrao neke dve odlične uloge. I kad su hteli da mi daju, kaže, trebao se da igraš u jednom Držiću, trebao sam da igram nekog po Simaku, neki Crnogorac, to bi ja ovako odigrao. A ovaj veliki režiser Kostas Spajić, to je jedan od genijalnih režisera, kaže, ne. Kaže, pa Mali će to odlično odigrati. Kaže, baš zato. Kaže, bumu udarilo u glavu. Kaže, ne, bolje, bolje. Znači, oni su se bavili i pedagogijom. Nisu samo... Ali mislim da se to danas malo gubi. Da se to malo gubi, da se malo ne vodi računa. I kad se formira ansambla, ako već nekoga uzmeš, onda trebaš da znaš zašto si ga uzeo i da vidiš neku projekciju buduću njega, recimo, u tom ansamblu. Tako je. Nažalost, više vremena nemamo mnogo vam. Hvala što ste bili naš gost. Hvala najljepše. Hvala vam. Glumac Miodrag Krivokapić bio je među nama. A pred kraj današnje emisije jedna anti-stres tema. Budući da je stres postao deo svakodnevice, retki su srećnici koji ga ne osjećaju, ako ih uopšte ima. Zato je svaka mogućnost da ga se rešimo dragocena. Jedno tako mesto koje uključuje i dobru zabavu pronašli smo u Beogradu. Posetila ga je naša Teja Nikolić. Jedino mesto gde možete slobodno da lomite stvari i bacate sekire u metu, a da je dopušteno. Princip rada stres out igronice nije samo relaksacija od svakodnevnog nagomilanog stresa, već je i ambijent u kojem možete da se družite i opustite. Imamo sobu u kojoj pod zaštitnim odelom i pri instrukcijama instruktora, to jest mog kolege i mene, možete razbijati razne stvari, to jest flaše i uređaje. Zatim imamo sekire koje su iza mene. Tu možete da gađate, u metu i da se takmičite protiv svojih prijatelja i na taj način da se zabavite. Zatim imate fudbal gde možete da sedite jedno preko puta drugog i da dok sedite pijete svoje piće i igrate fudbal bez da se umorite. Redosled nije uopšte bitan. Možete prvo sa metalnim ili drvenim palicama u zaštitnoj opremi da lomite stare televizore, šofer šajbne, staklene flaše ili poput ekstremnije od pikade da gađate sekirama u drvenu metu i napravite vrstu takmičenja sa prijateljima, ali uz pažljivo saslušano uputstva instruktora. Uhvatite sekiru jačom rukom za kraj same drške. Istupite dužinom stopala u samu stazu. Ispružite ruku tako da vam lakat bude u visini ramena. Sekira stoji pravo. Sekiru, kada hoćete da bacite, lakat ide na gore, sečivo da vam bude u visini vrata, zabacite i vratite u prvobitni položaj. Znači, kad vratite sekiru u prvobitni položaj, tad je puštate i u suštini to je to. Pored sjajne atmosfere i zanimljivo provedenog vremena u nadmetanju sa prijateljima, ovde možete proslaviti rođendan ili napraviti team building sa kolegama i gotovo poput treninga napuniti baterije. Jednom rečenicom da se opiše mesto za zabavu i druženje. Od četvrtka pa sve do nedelje možete zakazati svoj termin za antistres terapiju, provesti neobičnih sat vremena sa prijateljima, razmrdati se i opustiti na jedinstven način. Teja Nikolić, Televizija Nova. Eto ideje za vikend, posebno ako ste imali stresnu nedelju. Mi sa ovom pričom završavamo našu, a sa vama smo ponovo od ponedeljka u 18.30, kada će vas na mom mestu čekati Filip Vidojević. Do tada, razume se, ostanite uz Novu. Vidimo se.